Ćao društvo, Radmila iz Kruga ovde. Imamo specijalan dan danas i najavu naše drage gošće Milice Vujović, čuvene Lole. Par pitanja koji uvek u mojim malim intervjuima. Pre svega, dobrodošla Milice u Brisel. Znači, premijera filma Munje, originala, naravno u iščekivanju drugog dela koji dolazi ove godine. Jako smo srećni i hoćemo da te pitamo par pitanja. Tako da, evo za početak da ti kažem dobrodošla. Kako se osjećaš, Milice, u Briselu? Pa osjećam se fantastično u vašem društvu i ovim sunčanim danima. Mnogo mi se sviđa inicijativa da organizujete prikazivanje filmova. Moram da napomenem da su to Munje ipak snimljene pre 20 godina, ali da postoji sigurno potreba da se ta srpska kultura autentična negde akumulira i bude dostupna za sve ljude koji žive izvan, ali čak mislim i da je to potrebno odraditi i u našoj zemlji i mislim da sjajno stvari radite. Milica upoznala Krug u ovih nedelju dana, koliko smo zajedno. Eto, moje jedno pitanje, pošto znači, mi živimo dugo u inostranstvu, znači ovo je dijaspora, i često, znači, sad smo u ulozi da predstavljamo tu našu kulturu strancima. Ja bih te pitala možda šta bi ti predložila nekom ko nije iz naše zemlje? Zašto da on pogleda film Munje? Pa dobro, Munje su na kraju ispale fenomen zato što generišu jedno vreme i jedan je istiniti prikaz načina zabave tih dugih godina izolacije i sankcija pod Slobodanom Miloševićem. U nekoj kategoriji to je jedan film koji je rasterećuje, koji sem toga ima fantastičan jedan prikaz muzičke scene i bendova koji su tada bili aktualni, tako da na jedan vrlo komičan način predstavlja jednu autentičnu sliku jednog perioda, pogotovo fore koje su izgovorene u tom filmu, manje više sve su zaista čute negde na ulici pa zapisane i ja mislim da je to taj moment najviše daje na snazi tom filmu, zato što svi negde su već osetili tu dozu humora u stvarnom životu. Kaži, ko je sponsor? I za kraj, hoću da ti pitam nešto lično, što nema veze sa Munjama i sa filmom. Mi bi svi da upoznamo Milicu i malo bliže. Šta to zapravo radiš, čime se sve baviš, koji su ti hobiji? Kaži nam nešto, iznenadi nas. Podeli neku tajnu s nama. Pa znaš kako poznam Munja, ja sam se nekako prirodno krenula novinarstvu, počela sam rad na 92. Tamo stekla neko prvo iskustvo, fantastične saradnike. Poslednje iz te sfere je ipak bilo vezano za ekologiju i neki projekti koje sam opet kao novinar radila. Sada ovo što snimamo Munje, što smo ih snimili posle 20 godina, za mene bilo neočekivano, kao i neka pažnja koju dobijam opet zbog tog filma, iako gluma nije bilo moje primarno opredeljenje, da je to zaista užasno zabavan posao, pogotovo kad su Munje u pitanju i ne bi imala ništa protiv. A inače ovako na svakodnevnoj bazi ja vežbam qigong i slikam i dosta i mama sam. Imam dete i tako postoji jedna dinamika, ali uglavnom je to u nekim, uspela sam da ostanem u tim nekim lepim sferama kulture i lepih hobija, lepog okruženja, tako da ne žalim se. Super, hvala ti Milice što si došla u Brisel, što si i gost Kruga i što ćemo gledati tvoj fenomenalni film. Ja sam sigurna da će se za Krug čuti nadaleko, da su ovo samo počeci. Želim vam jedan festival srpskog filma, mislim da će biti puno zainteresovanih autora koji će hteti da predstave svoje radove. Svakako postoje različiti načini, a Krug je jedan od njih. Da, hvala ti, divna si.